Dobar dan. Dobar dan. A ja vas znam. Ne znam. A? Ja sam razgovarao sa vama kad sam bio kod Svetu. Tako je. Jel' tako? Tako je. Pamtim ja. Pa, jel' vam smeta ovo? Pa smeta, ja mislim da i vi osjećate da smeta. Pa dobro, ali vas pitam, ja ću da pobegnem odavde, ali vi ste tu? Šta da radimo, treba se svi skupi pa da izlazimo, ne, ja sam... Koji smo tu u tom kraju, ali u ostalom dole delu. No, nije ne smitan govorniš. Dečko, dođi i ti. Ja si noć, znači je katastrofa gledanja. Ja ću Berki slavimo rođendan i izlaze ljudi i kažu kako smo zdjeli. Šta kažeš ti? Pa nema šta da kažem. Osjeća se amonijak. A? Osjeća se amonijak. Osjeća se 2-3 dana. Kad dune vetar najviše. Pa ne zna se šta je gore, da li kad duo ili kad ne duo. Kad duo barem ga raznese, kad ne duo stoji u mjestu. Niti ga nosi, niti ga raznosi. Neka dođe da izmere ovde. Dobro. I onda kaže tačno šta je. Pa da ću mi pamati. Trebali su sinom da dođe da izmere. Imate moj broj telefona, javite se ponovo ako nešto treba. Doviđenja. Prijatno i